Maja rešila da dokaže caru da mu je samo ona dovoljna, pa ga vrelom akcijom dovela do ludila. Nakon što je Filip car ponudio Maji Marinković da se druže sa Milicom Veselinović, Maja je rešila da mu dokaže da mu je samo ona dovoljna. Maja je rešila da žestokom vrelom akcijom stavi caru do znanja da mu je samo ona dovoljna, pa su svojim vrelim uzdasima razbudili celu spavaću sobu. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.